ugostili, to je prva stvar. Druga, preznojili ste me, svaka vam čast. Pozivam sve 30 plus da vam se pridruže, da budu deo vas i da isprobaju koliko ste dobre, pozitivne, lepe. Kad su mi rekli veterani, ja sam mislila tu neke sad od 50-60 godina žene, ono sve mlade devojke, od 25, Ivane, nisi uopšte pošten. Tako samo se zove ekipa. Aha! Veterana, ali oni, evo sad ih... Ovo je 25 plus. Ovo je 25 plus. E, srce moje, vidi, ti reče nećeš da pričaš. A ja mnogo volim te što neće da razgovaraju sa mnom. Ne mogu, mnogo si lepa. Prvo, mnogo ti lepe oči, pa si lepo sređena. Kaži mi... Mogu jednu reklamu, mogu? Može, naravno. Salon Dekac, izvolite. E pa nećemo tako. Nema veze, Dekac je moj... Ne, neću. Ne, Dekac je moj drugi, zašto da ne. Kaži mi ovako, kada si prvi put rešila da igraš folklor, da li si možda to negde radila u mladosti, detinjstvu, ili si ono rešila sad, hoću da naučim i da igram i da se pridružim svima njima? Krenula sam sve tu u gimnaziji, inače od malena sam volila folklor, ali kao srednjoškolka kažem, počela sam i prestala kad sam otišla na fakultet. Tamo se jedno kratko vrijeme bavila takođe folklorom i onda eto godine su prolazile, čula da postoji ovo društvo i već, ja mislim, oktobra meseca krenula. Stvarno? Da. Ti toliko dobro ideš. E, hvala, hvala, hvala. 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 Ti kažem, mene naučila ove tvoje drugari. Koleginica, da. Da. Ja sam super onako i za vas. Da, tako da dva put nedeljno, jedan odličan kondicioni trening. Eto, super. Da sam znala ove pantalone, ne bih ni obukla, sve sam mokra. E, verujem, i mi smo. A ja ću da pređem dalje. Naravno, hvala ti. Hvala. E pa, dušo, i ti si lepa da znaš. A samo da znate, ja ništa ovo ne sečem. Ovako kako pričam sa vama, tako ide. Nikako. A čekaj, zašto? Zašto? Koliko treba izdržljivosti da bi se... Koliko traje u stvari prvo trening, to mi reci? Ja, znači, curim. Traje sat i po sa malom pauzom između. Jel može da se izdrži ili treba vremena? Može, pa mislim treba vremena svakako, ali može, kako da ne. Šta bi preporučila svim ženama ovog grada? Da se pridruže vašem folklornom... Naravno, ovde, evo sad kaže Violeta, treba da kažem, ovde nema ni jednog baksuza. Svi su vrlo lepo veseli, raspoloženi. Pa možemo, jedan. E, pa to jedan, pa ćete malo da me prepravite. Jeste, znači ovo je jedna fenomenalna stvar. Ja ne bih propustila ni jedan trening, odnosno jednu probu, jedino kad sam sprečena, kad nisam u gradu. Samo kad nisam u gradu. Ako sam u gradu, ja dolazim. I moram da te pitam, kakav je on kao koreograf? Fenomenalan. Ono što nas motiviše, znači ono što nas motiviše, to je Ivan. To je Ivan i njegova ekipa i uopšte cela ta organizacija, sva njihova energija, šta su oni sve uradili u relativno kratkom periodu. Ovo je mlad ansambl. Mnogo su uradili. E sad ja ovde vidim negde fale vam momci. Ima dva... Sad još imamo tri da se zakunemo u njih, a mislim... Jel mogu da se zakunu vas? Jel može da se... Jel može da se zakunu vas? Naravno da mogu da se zakunu. U mene se kunu već dve godine. Ja sam veteran veterana. Pa ne izgledaš tako. Hvala. Ja moram da kažem iskreno. Momci su se priključili donedavno u stvari, ali u principu taj nedostatak muškaraca je svakako, ja koliko znam, to je problem i sa mlađim generacijama. Dečaci nešto baš i neće da dođu na folklor. Ja sam inače igrao ja mladosti, ali volim i dan danas. Znači, kad prvog dana kad su formirali veteransku grupu, ja sam došao. Posle ove priče i ovog prikaza da malo više muškaraca se pridruži folklornom ansamblu Lazarica i da stvarno u nekim priredbama, manifestacijama uživamo u vašoj igri, jer znamo da oni kao koreografi jako dobro rade. Pazi, koleginici, dok sam bio sam. Onda da ih ne zovemo, a? Ne zvaćemo ih, svakako lepše izgleda kad se igra sa umešovitom ansamblu. Hvala ti puno i uživajte. Hoćeš da pričaš sad sa mnom ili ćeš posle? Nećeš, a što nećeš? A što nećeš? Pa zato što sam ja ovde maskota njihova, tako da ja počnem da pričam nešto što ne treba da pričam, tako da prebacite se na drugu stranu. Ne. Samo mi reci, jel bole noge prva tri treninga? Ne. Sigurno? Posle Ivana ništa ne boli. Posle Ivana procvetate. Verujte mi kad vam ja kažem. Oj, hvala ti. Ivane, one procvetale, kažu. A?
neću da vas maltretiram više dalje. Drago mi je stvarno što tako imate pozitivne, prvo ste pozitivne, interesantne, preslatki ste stvarno svi, i momci i devojke, ne odvajam vas, jako lepo igrate i u stvari vi ste jedan primer da sve žene i muškarci ovog grada, ako ne znaju šta će sa sobom, neka dođu, neka se pridruže i neki sat i po vremena u kvalitetnom društvu da provedu. Ono što je najbitnije, kaže, posle probe se obavezno ide na neku kafu, je li tako, malo na trač partiju, a? Ima svega, je li tako? Pa mora malo, pa nema žene koja nije ništa rekla, da nije smislila. Da sat i po vremena ćutimo i radimo ono što treba, mi zaista moramo iza toga da tračamo, jel? Ne bi bile žene. Žene to vole. Naravno. Prema tome šta god mi je rekli, nama je to oprošteno. Hvala vam što ste nas ugostili, pa eto, doći ćemo ponovo da igramo sa vama. Hvala.